Ponekad sedim sa prijateljima i kažem hajde da damo negde neki komentar i uopšte ne možemo da dobijemo telefonski kontakt. Kale Megdan, Kale, je brdo. Teleprontujem. Ja moram reći da vi imate perut, a i smrde vam noge. Vazduhohova. Će ljudi sa istoka, žuti ljudi. Pa vi niste normalni. Vi ste belosvetski ološ. Tišina tamo. Guvernerka Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković poručila je za svoje zaposlene jagode, sladoled i šampanjac. Kao da je stvarno princeza ova institucija palata, srpska pepeljuga će sa svojim vilenjacima, kako ih je onomad nazvala, uživati još u đakonijama kao što su indijski orah, suvo voće, ratluk, belo, crno vino i roze. Neke priče i komentari o meni zaista ne zaslužuju ozbiljniju diskusiju. Naravno, tajna je koliko je ova javna nabavka koštala, ali u dokumentaciji stoji da se za potrebe zaposlenih između ostalog traži i razno zamrznuto voće i povrće, kore, testo za lazanje. Spremila nam kuma naša za užinu paprikaša, malo ladne kremenadle i par sarmi svakom. I tako Narodna banka postade država za sebe, dok su penzionerima smanjivane penzije, a radnicima u javnim preduzećima zarade, plate zaposlenih u ovoj instituciji rastu, pa prosječna iznosi više od 80.000 dinara. Jedino što mogu da komentarišem u vezi sa tim je da postoji realna vrednost tih plata koje se zaista primaju. Da stvar bude bolja, pored tako visokih plata, zaposleni imaju i privilegiju da se po povlašćenim cenama goste u restoranu Narodne banke Srbije, i to najraznovrsnijim đakonijama koje neko može samo da poželi. Mesto leba, mesa bela, princes krofne vanga cela, suvišljiva, goljiva i rezance s makom. Da ne spominjemo da je zarada guvernerke Tabaković 4 puta veća od zarade predsjednika Republike Srbije i iznosi 579.139 dinara. To se ne može upoređivati. Bitno je da Toma nije ljubomora na koleginicu i da uvek staje u njenu zaštitu. Niste počeli sednicu time da pitate gospodina Dinkića zašto je došao ovde da se fizički iživljava nad gospođom Tabaković. Ja vam kažem, dođite sad, gospodine Dinkić. Aj sad. Pređe Krumenci. Guvernerka čak tvrdi da ona platu praktično i ne prima. Ja pre svega ne živim od poslaničke plate, ja i ne primam poslaničku platu, ja primam samo paušal. Da se vratim na jagode i šampanjac, čini mi se da je takva vrsta luksuziranja guranje prsta u oko građanima Srbije. Zaista jeste veliko umeće danas živeti sa jednom platom i u ovim okolnostima. Ja uspem. Mora da se teško snalazite. Ja vikendom mesim hleb. Mesi, neće ništa ti škoditi. U Narodnoj banci Srbije pak kažu da su za nabavku predviđeni samo osnovni artikli iz određenih grupa proizvoda, bez i jednog skupocenog. Pa vi sami procenite. Ponekad sedim sa prijateljima i kažem hajde da damo negde neki komentar i uopšte ne možemo da dobijemo telefonski kontakt. Kale Megdan, Kale, je brdo. Teleprontujem. Ja moram reći da vi imate perut, a i smrde vam noge. Vazduhohova. Će ljudi sa istoka, žuti ljudi. Pa vi niste normalni. Vi ste belosvetski ološ. Tišina tamo.